sad uradi ovo. Nemanja, to ne uradiš ovo. Verujte me da se još sećam igara i lika Vlade Pašića, njegov osmeh koji nas je uvek obarao s nogu, znao je kada je najteže da nas ohrabri, izuzetno skroman, ali kvalitetan čovek, zaista sa mnogo velikih ljudskih osobina. I dan danas pričamo o nekom golu te generacije, duga lopta Vasića na Pašića i najkrupniji među njama Vignjević skače i daje glavom protiv Zemuna. Naravno, Vignjević nije toliko visok, ali evo i dan danas pričamo, izuzetan igrač i trener sada, vrlo uspešan u Mađarskoj. Vlada je posle otišao u Nemačku, nije lako u ono vreme bilo otići u jednu Bundesligu, znači bio izuzetno kvalitetan i dobar igrač. O njemu sve najbolje, bio je miljenik ove generacije, mnogo je teško pao rastanak sa njim, evo danas je desetogodišnjica, ima 20 godina kako sam ja odigrao svoju poslednju utakmicu u Radu, međutim pamtimo te trenutke i želo bih da se zahvalim ovim novim vetrovima na Banjici, upravi koja je skupila stare igrače, ne samo iz generacije Vladana Pašića, video sam mnogo poznatih i Dule Ajder, legenda i Čedomir Đurinčević i svi su bili ovde i zaista mislim da bi ovo možda trebala postati jedna tradicija da se eto ovaj održi i dan obeleži uvek u narednom periodu. Vlada kada je prvi put došao na trening, ja stalno to kažem, mislim da je direktor bio Pera Pešić. Ja sam tada bio kapitan i kažem, Pero, gde si ovog našog? On, Ćelav, ima onaj ožiljak, onaj njegov prepoznatljiv, mislili smo kakav je ovo tip, neki beogradski mangup, šmeker ili već u to vreme, vruće vreme. Međutim, Vlada kad je došao, on nas je sve oborio s nogu, jednostavno, to je momak, ma ne mogu da vam kažem, ja mislim iskreno, i sa tim će se složiti i Bata, i Taševski, i svi Glogovac, Čampara, ja mislim da je on možda bio i najbolji momak sa ljudskim kvalitetima i najkvalitetniji čovjek od svih nas. Znate kako je, Iver ne pada daleko od Vlade. Drago mi je da su deca u fudbalu, želeo bi njegovom porodici, koje nije lako, koje je najteže sada, jednostavno imaju za šta da žive i da probaju da iznesu decu na pravi put i mislim da i Vlada ih gleda sa neba i da im želi svu sreću. Pa jako je teško posle Đorđa bilo šta reći, jer je on stvarno pisao u dve, tri reči one najlepše karakteristike Vladine.
život je to, dešava se tako da neki najbolji od nas odu pre vremena, međutim, kažem, jako je lepo bilo vidjeti tu decu danas da igraju, nadamo se da će jednog dana biti veliki igrači, imaju na koga da se ugledaju i mogu samo da poželim porodici puno sreće. Pa on je bio običaj da šutira penale u mojoj generaciji, da kažem, i onda je bila jedna utakmica protiv Zvezde koju sam posle igrao, da je uspio da da gol, to je iz penala koji nam je donio tu pobedu. Kažem, stvarno je bilo puno golova koje je dao, ali pre svega bio je onaj magnet u slačionici koji je znao da okupi igrače, da ih izvede posle toga u kafić, da se malo raspoložimo. Nije bio onaj tipični čovjek, da kažem, uvijek ga interesovalo sve, bio je noć po gradu. Kažem, jedna dobričina od čovjeka i stvarno mi je bilo velika čast da se danas pojavim ovde. Kao što je Đorđe rekao, stvarno jako lepo da vidim bivše sa igrače i jedno lepo prepodne ovde. Jeste, ali treba razlikovati tu školu rada koja je stvarno iznenadila. Dosta nas je došlo iz drugih klubova, ja sam imao tu sreću da dođem iz grafičara koji je bio tu beogradski zonaš, ali kažem, škola, omladinska škola rada i dan danas ima izuzetno dobru i kvalitetnu generaciju i generacije. To je nešto posebno što rade, čini stvarno jednim od najvećih klubova u zemlji, to druženje u slačionici, taj osjećaj kako vas prime kad dođete kao igrač mlad ili stariji da igrate u toj generaciji. Mislim da ovo podneblje stvarno okuplja, kažem, dosta kvalitetne dece, jako dobri, pošteni ljudi rade u ovom klubu i ne treba zaboravljati, mi smo jako često kuburili sa novcem i tu je bilo mnogo anegdota vezanih za te štrajkove i vraćali smo se i trenirali, ali kažem, snaga ovog kluba su ljudi koji ostaju u njemu, pre svega Pera Matković i gospodin Rakić Masir, oni su legende kluba, oni ostaju s ovim klubom, mislim da im je ovo 55. uprava koju nasleđuju i dočekuju, tako da mislim da su njih dvojica sigurno najbolji akteri koje možete pitati za anegdote i za sve što se dešavalo u Raču. Neuništivi, baš tako. Trebalo bi sada idem za London, to je verovatno će biti jedna utakmica, Partizan je nažalost neke šanse propustio. Vidjet ćemo, nikad se ne zna, fudbal je igra, međutim mislim da je Tottenham apsolutni favorit, ali kažem, za Partizan je ovo bila velika škola, jako je bitno da su predstavili Srbiju u toj Ligi Evrope, da smo vidjeli otprilike da možemo se nosimo s tim na toj prvoj utakmici protiv Tottenhama, na nekim utakmicama nije to djelovalo toliko loše, međutim, kažem, jako je bitno da što više naših klubova igra tu Evropu i da se ne odvajamo, da ne zaostajemo i mislim da je to jako bitno. Pa to je uvijek teško pitanje. Sada kažem, navijaću za Tottenham, rekli bi evo ga ovaj Delija ovako. Normalno ja sam i kapitan Zvezde i emocije prema Zvezdi su ogromne i velike, ali kažem, Partizan je naš predstavnik i ne mogu da kažem da ću biti protiv njih. U Tottenhamu sam proveo najlepše godine, znači srce će mi biti negdje na polovini, ali kažem, ali ipak pre svega sam zvezdaš i da se ne zameramo kako bi to kod nas bio običaj, sad će reći evo ga vidi ovaj. Mislim da je jako glupo da ne bi navio za našeg predstavnika da pokuša da učini nešto, pre svega zbog tih bodova što nose za našu i ekipe i reprezentaciju. Pre svega sam Srbina, kažem, onda sve ostalo. Pa velika mi je čast što sam učestvovao ovako u današnjoj utakmici. Normalno rezultat je bio u drugom planu, ali opet je lepo dati i videti neke golove i malo se igrati. I ovaj, lepo je baš što smo se skupili i stvarno velika mi je čast i zadovoljstvo što sam igrao protiv takvih asova kao što su ili Vidica, Ilije Bunjevčević i da ne nabrajam dalje i tako. I baš je lep i današnji dan je baš bio lep i pogodilo se tako vreme da i došlo je dosta ljudi i vidjelo je te asove i stvarno Banjica treba da se ponosi što su takvi igrači igrali i nadam se da će novije generacije napraviti takva imena kao što su Bata Mirković, Ljubinko Drulović i tako dalje. Mislim, stvarno mi je drago i ponosno sam što igram u ovakvom klubu i naravno ovaj klub svakim danom ja mislim da napreduje, tako da i ova današnja utakmica pokazuje da se nešto dešava, da se ne zaboravlja na te asove što su bukvalno dizali ovaj klub u nebesa. Pa evo, ja sam u radu već 9-10 mjeseci. Došao sam iz Koreje, iz Gjongjama, bio sam tamo u Gjongjamu gdje je bio Ilija Petković trener, pa sam bio pozajmljen u drugoj ligi, bio sam tamo 8 mjeseci. Pre toga sam bio u Banatu iz Zrenjanina dok je bio da kažem klub u stabilnom stanju i pre toga sam bio u Železničaru Lajkovcu, tu sam proveo 2 godine i tu sam stasao, da kažem, onako iz omladinaca, iz kadeta. Kažem, ovdje sam u radu, već imam podršku ovdje i ljudi, manje igram do duše, iskreno po pitanju toga sam malo onako, da kažem, nesrećan, ali Bože moj, valjda će biti bolje i u prvom planu su rezultati i prvog tima i nadamo se da će rezultati biti u naredne 3 utakmice ovo vezano za kup. Nadam se da ćemo sve to ostvariti kako očekujemo. Pa jeste, prošle godine je baš bilo
bilo je stvarno napeto i pritisak je bio ogroman. Mislim da smo mi bukvalno imali pritisak kao Zvezda i Partizan da osvoje titulu. Možda čak i veći pritisak. Uspeli smo u tome, malo mi je i krivo, nisam dao neki značaj jer sam manje igrao. Ove godine, to jest 2014-2015 sezona, sam počeo odlično. I krenulo mi je dobro, malo manje igram, opet kažem, ali rezultati su dobri. U suštini su dobri u odnosu na prošlu godinu. Novi je trener, vidjet ćemo, ima još dva kola i kup. Mislim da možemo da stvarno ostavimo baš dobar utisak u suštini kad se pogleda sve. Tih 90. godina zaista bio veliki broj fudbalera koji su bili protagonisti te radove prepoznatljive igre. Mnogi od njih su ostavili upečatljiv pečat i prepoznatljiv potpis fudbalski ne samo na Banjice već i u čitavoj Evropi. Ali Vladimir Pašić, odnosno Vladan Pašić kako smo ga mi zvali, zaista je bio neko ko je bio omiljen u svom okruženju i među saigračima i među navijačima. I danas prosto 10 godina kako nije više sa nama, hteli smo da to obeležimo na jedan poseban način i mnogo mi je drago što su tu ideju prepoznali svi koji su danas došli na Banjicu i njegovi saigrači, ali i publika i navijači koji su ga obožavali. Velika zahvalnost u ime Fudbalskog kluba Rad, pre svega njegovim saigračima koji su danas bili prisutni na terenu, od Dejana Žuće Radića, Mileta Kneževića, Dragana Glogovca, Krizmanića, znači Kunovca, znači svi koji su danas, da kažem, bili tu, Bunjevčevića, da ne zaboravim sve koji su danas bili, snimili ste kamerom pa ste ih i videli, i pokazali su, da kažem, zaista jedno poštovanje prema Vladanu, ali takođe da zaista u njihovim srcima ima mesta i za ovaj klub koji ih je praktično afirmisao. I sa svima sam pojedinačno porazgovarao i svi su mi rekli da zaista primećuju neke nove vetrove na Banjici, neke pozitivne tonove koji ih ohrabruju da ova njihova druga kuća uvek im je otvorena i mi ih očekujemo za neke druge manifestacije.